Nema leta bez deteta. Bio je moto porodice Jović koja je za kratko vreme izrodila čak četvoro dece. Njihova kuća bila je puna radosti i smeha, ali onda su nastupili crni dani. Milica, Ana, Zvezdana i Dušan završili su u kolicima, a život je postao borba. I pored svega crnog i teškog, u kući Jovića i danas odzvanja smeh. I za sve to zaslužna jedna žena. Jedna majka. Dragana, biste vi rekla da je vaš život težak? Pa težak, ja ne znam čiji nije težak. Ja mislim da svako ima neku težinu u svom životu. Ja ne vidim razliku između nas i drugih ljudi, ja stvarno ne vidim. Što se te težine života tiče, pa svi se muče na neki način. Šta će, ova majka ima četiri đaka pored nas. Ima i smeha, ima i svađe, ima svega. Ima i histerije neki put, i nervoze neki put. Ali volimo, više volimo da se smijemo. Volimo kad nam neko dođe i gledamo da nam dođu ljudi s kojima ćemo da se smijemo. I redko kad kukamo, kad neko dođe, mislim, šta ima tu da se kuka? Pa šta sad, to nam je, što nam je, pa mora se živit. Je bilo zezanost, ne znam ko, nema leta bez deteta. I stvarno su bili zdravi. Znači svaka kontrola, sve što sam primetila da nije u redu, sve išli su redovno i kod lekara i na kontrolu i bilo bre deca, normalna napredna deca, prohodali na vreme, prohovorili na vreme, nošu tražili na vreme. Osim Ane, ona malo kasnila u svemu tome, ali to je bila lenjost. Kad je Milica pošla u školu, trebala da pođe. I sad smo išli na ono testiranje i meni psiholog kaže, nije zrelo za školu. Možete da je date ove godine, ali je bolje da je date sljedeće godine, bit će zrelija. E onda kad je bila treći, četvrti razred, stane na vrata i plače, neću u školu. I plače i neću u školu i odem odmah kod, mislim, na sve sam reagovala. Odem kod psihologa i pitam zašto moje dete odbija da ide u školu. I teško je savladavala gradivo. Pa kaže ona, kasni za svojom generacijom. Pa dobro, ja pitam, pa će ona da stigne tu svoju generaciju? Pa kao, ono, ne znam šta mi je odgovorila, ali nije imala pojma. Ja ni tu nisam, mislim, ništa ozbiljno shvatala. Do sedmog razreda, kad je imala od petog razreda, pa nadalje krize svesti, pa sad po lekarima tamo vamo u Palmotićevu, testiranje. Mentalna retardacija. Kad je ona meni to rekla, ja sam bila, ja znači 3 mjeseca nisam mogla doći od sebe. Ja sam 3 mjeseca radila i sjećam se da sam čučala u jednom ćošku i razmišljala gdje sam ja pogrešila. Ja sam njih pčula kad su bili mali. Ja sam od malena znala ko je šta u toj kući. Da, ali posle svega to bio, sam ušao u imali kolicu i ja nisam mogla hodati. Ja nisam mogla, ja sam padala na se svaki dan. Svaki dan. I ja sam onda trebala da, i onda sam, kad sam ja ušao u kolica, ne znam. Ja sam, kad sam ušao u kolica, samo sam sedela u kolicima i nigde više nisam išla. Thank you.
koji način ste saznali da je svo četvoro vaše dece bolesno? To je bilo prvo milicine te krize svesti. Pa je Ana za vreme bombardovanja dobila jak tremor ruku, znači to toliko jak da je jedva pisala, jedva držala kašiku, pa išli smo i to po lekarima. Milicu je negde oko 18 godina počelo da boli koleno. Znači jednu godinu dana kuka da je boli koleno i boli je koji, znači nema klinike kada nismo vodili nigde ništa, ni na snimku, ni na ultrazvuku, ništa. Dok nismo nešto, jer ona je ležala na psihijatriji u doktora Subotića, pa je onda Ana zbog ruku bila u doktora Subotića i onda sam ja zamolila doktorku da ih pogleda. Svih četvoro sam osetila da tu nešto ima što ne valja zajedničko. Tu je doktorka njih pogledala i uradili su im elektromiografiju i tu je doktorka pretpostavila da imaju tu spastičnu paraparezu, to se još nigde nije manifestovalo, znači samo je Milicu bolelo koleno. E, onda se čekalo dve godine da doktorka nađe gde će to da se radi besplatno. U Belgiji je našla to da, da pošaljemo krv svih šestoro, pa smo poslali i pet godina se čekalo. Za tih pet godina već je kod Milice to progresivno, već je počelo da vuče nogu, da teško hoda na tu nogu, da mislim, to je sve postepeno išlo. Hodala je ona od 18. do 25. Oho, mislim, borila se, padala je, ustajala je, znači, ma nema gde nije padala. Ali se borila. I za tih 5 godina, dok su stigle te analize, već je i Dušan dugo. Dušan je to najranije krenulo u 16. njegove godine. Već je i Dušan počeo teško da hoda. Znala sam ja da sam bolesna. Znala sam ja da ću iz sedmu kolica. Tako da meni to ništa ne vredi. Ako sam već bolesna, šta sada radim? Ništa, ne mogu ja to da popravim. Nemam pojma kad sam bila poslednji put na Kalemegdanu. Znači, ne mogu da izađem, to mi jedino što mi nedostaje. Ovako provodim vreme čitajući knjige, idem na internet, gledam neki film i tako. Meni samo bitno da izađem, nije bitno gde, znači samo da je izađem negde, bilo gde. Kako bodrite svoju djecu, šta im pričate? Uglavnom se glupiram i oni se smeju. Pa šta da radim? Ja neki dan sam udarila glavom u onu tamo ivicu. Sagla sam se da uključim nešto Dušanu. Ja sam zaboravila da smo stavili te police. Ja sam se toliko klepila u glavu da sam, znači, probušila sam glavu, majke mi moja. I onda se sela na krevet tu i držala se za glavu. I sad su se oni uplašili. Beba pogodi, jao mama, jao mama, onda sam ja moram da se glupiram. Kaže, jao, evo ide krv, sad sam kod Drakula, kaplja mi krv sa lica. I onda oni počnu da se smeju. I uglavnom u tim teškim situacijama ja dobijem neku inspiraciju da se nešto izglupiram. I kad su oni bolesni, isto. Pogotovo ova tužna moja Milica, ona nešto kad je boli, ja se, a nju lako nasmejati, pa i sve njih. I onda ja izvodim tu neke kerefeke i kad su bili mali, tako su oni navikli sa mnom da funkcionišu. Biće im teže, ja to znam i zato gledam da im ulepšam svaki dan. Taj emotivni deo ja sam negde potisnula. Još otkad, bilo mi jako teško kad smo recimo stanovali tu. Tamo u tom jednom stanu, pa onda Milica gleda kroz prozor, pa prolaze parovi, pa se ljube, pa bude mi teško. Imala ona momaka, lele da je zdrava, majko, maj, ja bih gajila do sad. Ko zna koliko unučića puško ne bi čovjek mogao da je stigne. Kako ti vidiš svoj život za nekih 5 godina? U kolicima, iskreno, ako ćemo iskreno od u kolicima, ja da ozdravim ne mogu, to je moja bolest, šta da radim. Ne znam, ne vidim kao... Jel se nadaš nečemu, jel? Pa, jedino se nadam da ćemo biti u domu. Ja za muziku mogu ti kažem da znam sve o muzici
i tam da ceo svijet može da mi bude muzika i ništa više. A možemo da ugasimo šporet? A što to će da krči, a? Vidi se, vidiš. A, da ne, a dobro, dobro što se vidi, nego... Što krcka ovo, a? Što krcka. Ne čuje se, dobro, može. Znaš, evo, samo to, ali nije problem. Ma dobro. Ali možemo da ugasimo, a da vratimo šerpu. Ne. Pa zato što je bila tu... Brate, mislim ono...